kad vidim da smo se večeras ovde u ovako velikom broju okupili i to me zaista veoma raduje. Ja ovom prilikom hoću samo da vas srdačno pozdravim i hvala vam što ste se odazvali, hvala vam što ste se odazvali i na moj poziv i na poziv galerije, došli večeras ovde, jer svojim prisustvom ste u stvari učinili da ovaj događaj bude svečan. Bez vas sigurno to tako ne bi bilo. Hvala vam još jednom.